Ana, šta radiš? Šta radiš, Ana? Pa ja mislim da imam isto. Nisam spala, cijelu noć od uzbuđenja. Hej mama, što su slomili mi krila? Nisam luda, luda, nikad ne odluda. Ja sam Lazarevića. I časti ljudi, i dobrodošli svi u moj novi video na ovom kanalu. Danas vozim auto. Platila sam Mac da bi vozila po gradu, tako da ćete kasnije vidjeti. I kako vozim po gradu, je li tako še? Ne, ja jedva čekam da ljudi da vozim, bukvalno nisam spavala do zbuđenja. Moram da vam kažem da ovo mi je fazon treći put u životu da vozim. Ja, treći put u životu, ovdje pričao sam s njenom majkom, a prvi put nije znala da auto ima kočnice, znači onda mislila zaustavlja se na gravitaciju, ne znam zašta. Ali u fazonu i bilo u fazonu, Kevin povlači ruču, u fazonu stani udarić, on kao, jao, ima kočnice, znaš kao, alo, druže, i ona hoće da vozi to po gradu, znači, pakao. Tako da, ne znaš što ti buniš, ti joj daješ škola, ljubite, brat. Pa ja se bunim zašto će me smara na ranih 6 sati, onda kao moram, brate. Tako da, ljudi, sad ćete vidjeti kako ja vozim i upravo ću da uđe malo. Ćao, tati! Čekaj, ne, stani, pa bre, alo bre! Šta je mu zavadi, nemoj je ga uraći! Prvo moraš da me naučiš da vozim. Pa sačekaj, prvo se veži! Da, ljudi, ozbiljno, prvo pravilo je da se vezati, ja se uvek vezam, sad sam zaboravila da sam od uzbuđenja. Uvek zaboravila da imam kočnicu, pa polako, moraš polako, nežno. Gdje je kočnica? Stani bre, stani! Al ga turira, vrati! Ovo je najljepše. Pičim pravo, a ovdje uđe ovdje pičim pravo! Ovdje pičim pravo, pa nije ti Geta San Andreas, imaš strelice. Ja se plašim, evo majke mi i ja se sad plašim. Šta se ćeš? Sačekaj, ne znaš ništa! Pičim pravo, sačekaj! Hoće da roci. Zašto ti je ovo skroz levo? I ovo samo ne znam zašto sluša. Ja još rekao. Zašto je ovo skroz levo ova pedala? Da se krene napred. Što bre napred? Da se krene. Ne. Kogod te učio, ne. Vezane. Pa se moram je lako. To ti je, slušaj me, to ti je pedala za, to zove kvačilo. Dobro. Znači, s njuka pritisneš, tad možeš da menjaš brzine. Kad nikako ne znaš da pomeraš, menjaš dok ne pritisneš. Ne daj gaz. Ne daj gaz. Gledaj sad ovako. Slušaj, Šarke. Ovako, ovdje. I sam ovako. Priđi, sedište me si od se odaljila kada si Michael Jordan, moraš priđeš. Ne mogu. A moraš da mi driješ? Gdje sam? Tu. Sam mi previš. Ušla u volano. Ajde, Šarki, znači snima se, nemam... Samo za gas. Pogledaj. Ajde, kreni. Pogledaj, ošte pustim da izginemo, pogledaj. Kvačilo do kraja. Leva noga, to je gas. Kuku. Priđeš malo sedište, pošto ne možeš dotakaš do kraja. Ja kad sam mala. Gas i kočnicu. A ovo je gas. Ne, gas je skroz desno. Ovo je gas. Gas je skroz desno. Gas je skroz desno. Već 3 minuta kako nisi pravila šta je gas, brate. U sredini? U sredini ti je kočnica. Znači gas. Kočnica kvačila. Šta, hoćete da naučim samo da krenem pravo? Pa kako kad ne znaš šta klikneš, jebote? Dobro. Leva noga je samo na ovoj pedali. Prijatelju, danas se ne pomeramo odavde kao što vidiš. Da je. 4-6 sati. Ajde. Evo, vidiš u rikvrcu ovdje, bati. Kao s djetetom od 5 godina. Kriš da radim. Ona zna da vozi, pita šta je ovo. A ja bi gledam nešto. Ništa, ovo ti je joystick gdje igraš malo ono. Znači, levom nogom gaziš samo to pedalicu. Prvo Gazi gaz. Polako, nemoj da turiraš tako, malo. Bravo, evo. Ajde, opet gaz. A što kvačilo? Kočnici. Okej, naučila se. Bravo, bre! Idemo! Znači, R ti je rikvrc, to na ovom automobilu možeš da potopiš. Znači, gledaj da ja potopiš. Nemoj da pokažeš rikvrc. Ne, haos, bro. Ali ne, R. To je da se ne pomeramo, da smo stondirali. Ona, Jana, ajde. Čemo, kao što je? Pusti mi je ruč. Ne, ja ti sve, ti menjaš brzine, to su ustanovili. Ti menjaš, ne ja. A kad menjam brzine? Ja sam! Baću prvu brzinu. Bravo. Polako gas. Čekaj. Polako gaz. Daj. I polako pušti kvačilo. Tako i puštaš kvačilo polako. Ideš gaz, polako. Pa ajde, što neće da ide napred? Stani. Šta? Nisi gunula, nisi pustila kvačilo dovoljno. A, da. E, tu gasio se auto. Gasio se auto, vidiš. Pa samo pa, brate, boli me noga. Možeš polako da pusti. Ti si futbalerka, moraš da imaš ko Ronaldo, druže, nogu, nema sad. Daješ gas, bespotrebno. Ajde, polako. Gas. Stani. Koči, Ana. Kvačilo kočica. Čuj. Ova se kreće.
stani Jana polako, molim te. Čuj! Malo levo idi, malo levo udarit ćeš u ovaj auto. Malo levo, malo desno, malo desno, malo desno. Dosta, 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 ne možeš da, ne možeš da skreneš, ne, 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 motaj, motaj skroz. Stani, stani polako. Ugasi se auto, malo daj po gasu, malo daj po... Levo, levo, opet, levo, levo, opet, levo, opet. I jao, moti, moti. Beži! Stani, stani, molim, beži desno, Ana. Udarit ćemo, stani, koči, kva, kvačilo, dosta. Za malo da mu udarim, ti znaš da je kočica. Pa gde ti, debilo, pa i njoj izlaziš. Sad sam jasnio kočicu. Dosta, to je to, sada like, share, subscribe. Kako je bilo dobro, ajde ponovo, ajde. Ma izvlači ključ, nema za nju ključ. U Boga tubije, ti još pred njom izlaziš, ne znam voze. Opet, ti jao, moti, moti. Udarit ćeš ga. Stani, stani, molim, beži desno, Ana. Udarit ćemo, stani, koči, kva, kvačilo, dosta. Zamolim da me udari, jer ti znaš gde je kočica. Ti, debilo, pa gde ti je kočica? Sad ti objasnio kočicu. Napravila sam pometnju. Zatvori, beži. E sad pušti kvačilo. Malo slabiji gaz. Vodilo me nešto, tamo gde niti nešto, ne treba muškarci da pogleda nešto. Ej, slušaj, ja vozim sada na brzo. Dobro, uzmi kvačilo GoPro, do GoPro, brzo. Imaš rupe, Ana. A? Jel osjećaš da imaš rupe? Gde GoPro, buraj? Šta je put, polako. E, gledaj sad šta radiš. Gaziš kvačilo do kraja, kvačilo do kraja, leva, do kraja, do kraja, do kraja, do kraja. Gle. I opet kao na početku kad daješ gaz. Puštaš kvačilo polako i daješ gaz. Ajmo. Smešan mi šarke. Usro sam se, brate, usro sam. Trik, to je kako ode u Fast and Furious. Dobar. Ja, bravo. Ajde malo brže. Gas! Gas! Nemoj da ložiš. Alo, alo, ana, ana, ana. Rampa, rampa, koči. Ne toliko ja. Meni svaki put prolazi kroz glavu priča njene mame, da ona ne zna šta je kočica. Ja svaki put kad vidim pod... Potencijalno opasnost, ja već koč, koč, znaš, već ono nije mi dobro. Desio, dva telefona su sleteli odavde u mušku slabu tačku. I to je to, ja bio budu, ono da ga, koč, ja rekao, buraz, ne vidim noći. Kad ono pada i ovaj zvuči, znaš, ovo, finiš. Ne možeš, ne možeš. Prva brzina, ovako, prva brzina. Ajmo pun levi krug, obrni levi krug, do kraja, do kraja, do kraja. E sad, polako gas. Polako. Stani, ne, samo stani. Polako gas. Ne može, ne može više, majke, hoće jebaće... Ne može, ne može više, majke, jebaće kola, brat. Ne, majke, meni je ovo za srce loše, majke mi, stresiram se, brat. Ja ovdje što me nerviraš, neće biti više. Ana, zamisli, zamisli, ja uzem tvoju šminku i sad ću punjati, ja kao, pa se tako šminka i šutiram ti šminku. Osviš kako smrdi? Ali se zapalim. Pa zapalile se gume. Od tvog turiranja. Ne, ne, stvarno. Pa bre, nije mu ništa, šta lupa? Nije mu ništa, smrdi. Eto, tako izmet malo naš. Ne, da sam smrdi. Pa šarke lupeteš, bre, še me loži. Pa šta smrdi onda, prdeš, bret. Ajde, kreni. Jo, smrdi. Ne smrdi, ne smrdi. Sigurno ga ona neće prevrti. Ajde, zbavimo krugove. Šta dajmo? Ja pomeram auto. Ana šeta Žarkitova kola kao da je... Opa! Ostavio nas je, ne! Ko bi nazvao ovo? Vozila, ajde okreni ga. Baš je bezobrazan. Ja bih mogla ovako kad bi me opustio. Nego mi deset. Stani, stani! Nije sad je bilo baš dobro. Ajde samo ti u auto i Alan da izađe napolje. I da snima. Pa je, ubedi ga, nema šanse, ali ubedi ga. Slušaj, imam ideju. Šta si rekao? Njena ideja i ona i njena ideja. Slušaj, ti da izađeš napolje, ja i Voja da budem u auto, da nas snimaš. To je ista varijanta kao se spusti vanzemaljci na sad, u ovom. Malo, malo, polako se spustiš kvačilo. E, to je dobro. Bravo, ovo je bilo savršeno. Ovo je bilo dobro, kapira. E, gledaj sad, kvačilo do kraja, zgaziš. Gaz, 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 gaz. Ne, nikako. Ne bi se ni vezao, ja se nisam vezao! Ne, ne, ne možeš da voziš. Alo, brinjana si normalno, treba ti jeđe čovjek te ubije. Oj, istramirala se čovjek, okreće se. Ajmo ne, bre, jedno. Stani, isti sputa! Šarke, pa kao košta? Šta, sirena? 50 eura za tebe 200. Sirena, duš!
Ustaj! Izađi napolje. Ajmo sad nastoji, polako da zastavimo kvačilo. Kvačilo do kraja. Ajmo sad, istakam malo pre. Ja krenem da paničam, ja čujem auto koliko se trese, burad nije ono dobro šta se dešava. Auto... Mala, ne loži se, mala. E, snimaš ovo? Snimam sve, burad, nije mi dobro, ono, znači samo... Imaš rupe, Ana, molim te, jao, auto. Ovako, sad napred gurmo samo, ajde, desnom rukom. Šta? Ovo, napred, samo napred. Ajmo sad, opet isto u meni. Pušti kvačilo, daj gas. Pušti kvačilo, daj gas. Gaz. To je evo ga, treća brzina. Bravo, da! Bravo, ajde tu, stani samo, izađi kroz kolo. I sad, prebaciš u nulu brzinu. Bravo! Povuci ručnu. I pusti. To je to, ajmo kući, ajmo, dosta. Vidi, kao sam imam. Kao snimam. Koga tužna. Aj, kući, dođi. Bacam iz kola, meni dobro nije, stvarno, istresirao sam se, videli ste, pakao. Subscribeujte se. Nisam mrtva. Ali auto mrtav. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se iskreno nadam da vas video, obavezno lajkujte ovaj video ako želite drugi deo. Olje ne, brate, nemojte lajkujte. Ali, kakav drugi deo? Alisa Panjković je ima auto. Hvala Bogu, hvala. To je savršen, to mi gledaš u toj auto. Mini Cooper. Da, taj mi se najviše, ja ću taj da kupim, samo Rozi. Tako da, lajkujte, šerujte i komentarišite i pretplatite se na moj kanal. A mi se vidimo u nekom sledećem klipu, zato ja uvek kažem kad ne odustaj. I ciao. Ciao. Ciao.